Je li treniraš već ovdje? Pa treniram, trenirala sam i ranije kad sam bila manja. I evo sada Božićna škola sportova. Kaži mi, šta sve radite ovih dana? Pa vježbamo, treniramo i pokušavamo da budemo što bolje, da krenemo i da igramo. Zbog čega si izabrala baš odbojku? Pa mislim da je jedan od najboljih sportova, da možeš jako da se izvučeš, da porasteš i da je dobro za zdravlje. Je li dobra ekipa u timu? Jeste. Sve ste devojčice, se dobro slažete? Naravno. Odlično. Da li ćeš nastaviti da treniraš odbojku i posle Božićne škole? Da. Jesi li prvi put na odbojci? Pa trenirala sam malo u drugom klubu. Ovo mi je prvi put. U ovom klubu. I kako ti se čini? Kakva je atmosfera? Super je, baš ste svi prijatni. Odlično. Šta imate priliku da naučite za ovo kratko vreme, s obzirom da si ti već trenirala, dosta toga znaš. Koliko ti znače ova druženja i ovi treninzi u okviru Božićne škole? Mi vrlo znači je, posle toga mogu da budem još bolja, uvijekavanje i trening za utakmice. Hoćeš li se priključiti klubu posle Božićne škole? Da.